Dobro jutro. Evo nas u još jednoj epizodi emisije Jest dobro jeste. Moje ime je Lazar, ali to sigurno već znate. Danas ćemo praviti jednu vrstu kroketa sa krompirom i piletinom. Tako da idem u tropik da sve to nabavim. Evo došli smo u tropik po još jednu nabavu. Kao što sam rekao, danas ćemo praviti te krokete sa piletinom. Inače, ja sam malo ogladnio, pa sada gledam nešto bih mogao da pojedem. Možda pizza. Ima baš interesantni. Ja ću uzeti. Ovo mi deluje lepo sa rukolom. Ja sam sitan, ali mislim da ću ipak uzeti dva parčeta. Šta još deluje ovako lepo, a? Možda ona tamo sa divljenim lososom, a? Znači, žao mi je što ne mogu da vam prenesem sve ove divne mirise koje se sad ovdje mešaju od ovih pizza. Prosto vas vuče da svaku probate. Idemo dalje u nabavku. Pošto ćemo krokete pohovati, bit će nam potrebna volim jaja. Mi ćemo krokete praviti sa krompirom i brašnom, tako da bit će nam potrebno negdje oko 300-400 grama belog krompira, jer je on bolji za kuvanje. Kao što rekoh, od krompira i brašna, tako da uzet ćemo kilo volim brašna. Također bit će nam potreban bonito prašak za pecivo. I naravno, ovaj recept bi bio nemoguć bez bonito prezle. I uzet ćemo malo gaude da začinimo ove krokete. I za sam kraj, ono što je glavno u ovom jelu, to je piletina. Dobar dan, ako može 200 grama pilećeg belog. Hvala. Prijetno. Evo, vratili smo se iz tropika iz ove nabavke, tako da možemo početi sa pripremom jela. Za početak, isitnit ćemo piletinu da je stavimo da se skuva. Ovdje imamo nekde otprilike oko 150 grama piletine. Samo ćemo je malo isitniti ovako da se što bolje skuva. Dok se piletina kuva, možemo poljuštiti koji krompir. Mi smo uzeli beli krompir, ali on super za kuvanje. Ovo će nam biti sasvim dovoljno, poprilično su veliki. Otprilike negde oko 300 grama krompira je dovoljno. Kada ga oljuštimo, isitnit ćemo ga na što manje komade da se što brže skuva. Jer ćemo od samog krompira praviti testo za krokete. Tako. Malo ćemo ga samo isprati. Na slučaju nije ostalo zemlje. Bukvalno, ne moraju to biti mali parčići, samo je bitno da su tanji. Evo, ovako da može brže da se skuva. Napunit ćemo šerpu vode i staviti da se kuva. Thank you.
dok se krompir skuva, otprilike nekih 50-ak grama kačkavalja će nam biti dovoljno da ga isečemo na što manje kockice. U suštini, vama ako odgovara, vi ga možete i narendati. Ali ja ću ga ipak iseći. Tamo nam je i piletina proključala. Ona će brzo biti kuvana. Ali ostavit ćemo još malo. I promješat ćemo krompir. Piletina će uskoro biti gotova. Mi možemo iseći pežu. U suštini, kačkavalj, piletinu i peču ćemo koristiti kao nadev, odnosno kao da napunimo te krokete. A to ćete vidjeti kasnije. Pečnut ćemo ovoga puta malo krupnije. Iseći da nam ostanu ove, da kažemo, kao duguljaste liskice. Tako. Da vidimo. Ja mislim da je piletina gotova. Sedit ćemo je izvaditi. I možda ćemo je malo pustiti ipak da se ohladi pa ćemo je onda seći. Dok smo sačekali da se piletina ohladi, skuvali smo jedan bonito čaj. Piše energije na njemu, tako da verovatno će nam dobro doći. Piletinu ćemo isto što sitnije iseći. Znači na sitne kockice, onako. Evo, na primjer, ovako. Malo te ne skoro, pa kao da smo izgnječili. Uskoro će i krompir biti gotov, ali morat ćemo da sačekamo da se ohladi, da bi mogli dalje da pravimo testo. Zato što ako dodamo jaje u vreo krompir, automatski ćemo iskuvati. Tako. Sad ćemo to sad lepo izmešati i nećemo začinjavati, nego ćemo kasnije testo začinjavati. To će biti dovoljno. Da vidimo šta je sa krompirom. Da, on je skuvan. Tako da... možemo ga izvaditi. Tako, izvadili smo sav krompir. Možemo isključiti. Odmah ćemo ga ispasirati i dodati otprilike jednu kocku putera. To bi bilo sasvim dovoljno. Ostavit ćemo ga da se ohladi
I onda nastavljamo sa receptom. Krompir se malo ohladio, a daska nam više neće biti potrebna. Tako da ćemo je otkloniti, a možemo nastaviti sa pripremom krompira. U smesu dodat ćemo jedan bonito prašak za pecivo. I naravno, jedno 2-3 prstohvata soli. Pošto nismo solili piletinu. I jedan prstohvat. Boni bibera. I također dodat ćemo malo kurkume da sama smesa dobije tu zlatno-žutu boju. Stavit ćemo malo i bonizačina, a vi ako volite ljuto možete slobodno dodati i pikant bonizačina. I vrlo malo ruzmarina. Jedno volim jaje. I na kraju volim brašno. Otprilike bit će nam potrebno negdje oko 100 g brašna, ali mi ćemo ga postepeno dodavati. Pa dobijemo testo koje se ne lepi, s kojim posle možemo raditi. 3, 4, dodali smo nekih 80 g otprilike za početak. Ipak ćemo dodati još malo brašna. Znači nešto je otprilike preko 120 g na kraju. Zavisi koliko je vode upio krompir. Sad polako dobijamo testo koje možemo mesiti. No, vidite kako se još malo se lepi, ali kada ga razvučemo, neće biti taman. Možemo sada posuti radnu površinu brašnom i izvadit ćemo testo. Prelazimo na ručno mešanje. Znači, bukvalno, ne smijemo dodati previše brašna, jer će kasnije oni biti pretvrdi. Ali, moramo ipak dodati da možemo da ga zamešamo. Otprilike će dobijeti jedno ovako mekano brašno koje se ne lepi za ruke. Pardon, brašno, mekano testo koje se ne lepi za ruke. Sada bit će nam potrebno oklagije. Mi ćemo malo zabrašnjavati da se ne lepi i razmišit ćemo ovo testo. Evo, razvukli smo testo otprilike na debljinu nekih 4-5 mm. I uzet ćemo sada jednu šolju ili čašu. Ovo ćemo završnjaviti.
i vaditi krugove iz testa. Višak testa ćemo kasnije opet premesiti za još krokete. Tako. Sada u svaku ovu pogačicu stavit ćemo malo piletine i kačkavalje. I onda rukom napraviti, da kažemo, oblik tih duguljastih kroketa. Bukvalno kao neki malo krupniji ćevap, eto tako da ih nazovem, treba da izgleda. To je poslednji kroket. Sada će nam biti potrebna prezla, jaje i da uključimo na ovom jednom tiganju ulje da se dobro zagraje. Stavit ćemo malo više ovako ulja da pokrije sve i da bukvalno otprilike jedan prst ulja da bude u tiganju. Uključiti da se dobro zagreje. Dok se ulje greje, mi možemo brzinski srediti kuhinju i nastaviti sa pripremom. Za pohvalu će nam biti potrebno malo prezle. I jedno jaje. Inače, kad pohujete nešto sa prezlom, vrlo je bitno da vam ulje bude baš, baš vrelo, jer u suprotnom ono neće dobiti onu divnu zlatnu boju i prezla će pokupiti dosta ulja u sebe, tako da će jelo biti premasno. Tako da nećemo rizikovati, sačekat ćemo da se baš dobro zagreje. Ulje nam se zagrejalo. Tako da idemo prvo u jaje. Zatim u prezlu. Lepo da se uvalja i onda ulje. Pečemo ih bukvalno dok ne dobije onu zlatnu žutu boju. Inače,
ako vam se desi, na primjer, da ih niste dovoljno ispekli, da nisu onako hrskavi, unutra nemojte se bojati, zato što je sve u njima već pečeno, da kažemo. Krompir je skuvan, a piratina je pečena, tako da, bukvalno ih možete ovako žive jesti. Prijatno. Eto, danas smo pravili divne krokete sa krompirom i sa piletinom. Vi ako volite nešto tako slično ili taj finger food, probajte nešto, istražujte. Sa raznim nadevima u njemu, znači ostavite isto testo, a možete staviti junjetinu ili samo povrće ili bilo šta šta vam padne na pamet. To što pravite možete nam slati na našim stranicama na Facebooku i na Instagramu, jest dobro jest. Do sljedećeg viđenja, prijatno!